Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Kako da pravilno čestitate Božić, a da se ne obrukate? Samo ovako je jedino ispravno. Lepo što ste se setili familije, prijatelja, kolega i svima čestitali Božić. Ali bi bilo lepo i da uradite pravilno. I to ovako. Božić se piše velikim slovom. Dakle, srećan Božić. Međutim, božićni praznici pišu se malim slovom. Srećni božićni praznici. Uobičajeni božićni pozdrav je Hristos se rodi ili mir Božiji, Hristos se rodi. Na takav pozdrav odgovara se vaistinu se rodi. Vaistinu znači stvarno, zaista. Valja napomenuti da se ovako pozdravlja i govori od Božića sve do bogojavljenja 19. januara. Imajte u vidu da pravopis preporučuje Hristos, doslovno preuzeto iz grčkog jezika, a da se u ostalim padežima uobičajeno menja Hrista ili Hristu.